Lojica Dimitrov i ja ću malo da popričamo. Poslednji put smo se videli pre nove godine, bio to 26. decembar, sa mnogo nade, planova, želje, ušlo se naravno u 2013. godinu. S obzirom na to da nekako teško putuju te pare iz Beograda do Pirota, Dimitrovgrada i tako dalje, to je jutro se rekao i Bane Kostić takođe. Predsednicima opština, lokalnim samoupravama, ljudima je veoma teško da organizuju posao, da žive i rade, jer bez para se ne može, a narod čeka svoje. Gospodine predsedniče, dobro jutro. Dobro jutro. Vi ste mlad, pun energije, znanja, pokušavate da čak i probleme da vas ne uznemiravaju na onaj način kako možda neki to doživljavaju, jer verujete u sebe, u svoju taktiku, da tako kažem, i ono što sledi. Ova tri meseca, onako generalno, ako bi im dali neke ocene i što se tiče tog budžeta, priliva sredstava, da li se osmehivala ministarstva, nisu, ove prekogranične saradnje čekamo. Dakle, rekao bih da su ovo bile tri čudna meseca. U sve to pratili smo i državne događaje, pregovore. Ili ih pratimo i dalje. Pratimo ih i dalje. Dakle, država u kojoj je teško biti i građanin, a kamoli predsednik opštine. Ja to se slažem uopšte. S ovom konstatacijom posljedno se u potpunosti slažem. Vrlo teško biti predsednik opštine. Ali je i veoma teško biti vlasnik medija privatno. Ili uopšte firme predpostavljaju. Čudna. Nisu čudna tri meseca, to su tri meseca koje su u principu provedena u pripremama, verovatno u svim opštinama, obzirom da se osim transfera koji su, znači nenamenskih transfera koji idu prema opštinama, od nekih ostalih priliva nisam ja siguran da su nešto opštine baš dobile, mi naravno nismo. Još uvek aneksirali smo neke ugovore sa ministarstvima od prošle godine, ono što nije isplaćeno. Imamo čvrsta obećanja, kao i svakog meseca, da će to krenuti krajem sledećeg meseca, tako da sad imamo čvrsto obećanje. Najlakše je davati čvrsto obećanje. Da će to krajem marta, da, tako je. Da. Da će krajem marta krenuti sa isplatama vezano, znači, za atarske puteve. Imali smo sreću da smo ipak dobili nekih 60% sredstava iz Fonda za zaštitu životne sredine prema Domu zdravlja. To je ona investicija od 18 miliona. Mi smo dobili 10,5 miliona smo već dobili od fonda, što je stvarno za svaku pohvalu, jer ovakav uspeh dobiti sredstva fonda koji je ugašen je stvarno meri se dobro velikim mernim jedinicama. Što se tiče tih naših priprema, sada će krenuti ne, još malo oko državnih para. Imali nešto da, ovi su se otvorili, dali 20 miliona za bazen ovde u Pirotu, vi isto čekate? Da, pa to je to je iz tih fonda. To je iz istog fonda, znači dali su njima 20 miliona za bazen, nama su dali, kažem, 10,5 miliona za Dom zdravlja. To su projekti koje smo mi radili praktično i to su pare koje mi čekamo. Mi čekamo još nekih 6 miliona za Dom zdravlja, 7 miliona za dvomostolje iz ovog fonda i nekih 23 miliona za atarske puteve iz Ministarstva poljoprivrede. Sa Ministarstvom, kažem, poljoprivrede aneksirali smo ugovor o atarskim putevima, produžili ga do 31. maja. Kažem, oni su čvrsto obećali da će krajem marta ili početkom aprila krenuti ti transferi po deonicama i to je to. Od nekih drugih para, nešto što je iz prošle godine prebačeno? Mi nemamo nešto mnogo od toga, znači od prošle godine prebačeno. Kažem, osim ovih para, mi sad očekujemo da krene raspisivanje tendera za letnje održavanje puteva. To je nešto što smo mi planirani sa 40 miliona i 500 hiljada dinara od strane Ministarstva za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu. I to ćemo sad, znači ja tražim sastanak od Verice Kalanović, mislim da ću ga uskoro i realizovati, uz pomoć naravno predsjednika opštine Pirot, da se dogovorimo vezano za upravo letnje održavanje puteva, obzirom da su to velike pare i da vidimo na koji način ćemo mi raditi uopšte letnje održavanje puteva, kako raspisivati tender i da li će od tih para možda postojati jedan deo za rekonstrukciju nekih putnih pravaca, ako me razumete što hoću da kažem. Da, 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 da. Jer to isto nama jako puno znači. Raspisani su projekti za mesne zajednice isto od strane Ministarstva za lokalnu samoupravu. Do 31. marta traje konkurs. Mi ćemo naravno konkurisati.
neko ko razmišlja, kažem, na tu temu, ponašam se više kao domaćin, obzirom da pristižu obaveze, mi vraćamo dugovi, znate, znači da smo mi generalno za 2013. godinu planirali da nekih 70% našeg starog duga vratimo u 2013. godini, a kažem, plašim se, dolazi građevinska sezona, imamo dve investicije koje moramo da realizujemo. Kad kažem moramo, to baš mislim moramo. Od vaših para? To je, da, od naših para, znači to je završetak bazena. Znači nešto što bi praktično moralo se desiti, znači ćemo se obrukati pred građanima ako ne bude te investicije, odnosno ako ne bude gotov bazen za kupališnu sezonu. Kako su šanse da to rešite? Znate kako, tender je raspisan u sredu. Ja dobro, raspisan je. Da, raspisan je tender, tako da će, ne, malo će se završiti to. Dobro, to i što beše drugo? I drugo je ulica Georgi Dimitru, to je ova ulica koja prolazi kroz naselje Željuša i koja je nekih planiranih 24-25 miliona. I to još uvijek, znači, nije raspisano, moramo, znači, nešto samo promenimo u projektu i ono će se vjerojatno raditi tu negde od maja mjeseca pa do septembra u planu, ja kao, da se spremi za jesen. Da, ja kao sujetni Piroćanac malo pre u razgovoru sa Banetom Kostićem konstatovao sam, Velja Ilić je delio neke pare. 24 opštine su dobile za infrastrukturu. Znači, mi nismo u tim opštinama, definitivno. Tu nismo ni mi, a jeste im pisali neke... Velja je rekao, kao ovi koji nisu pisali ili koji su ispali, neka se spreme za sljedeći podelu. Mi smo nešto tražili vezano za... Nismo tražili za infrastrukturne, nego smo tražili za plan detaljne regulacije, nešto, međutim, generalno nismo sagledani. Vi od ovih za vode uvek dobijate, izvučite po nešto. Mi smo ranije dobijali od ovih za vode, ali od ove godine i mi sami se debelo razmišljamo da li da konkurišemo. Mi smo, znači, od direkcije za vode dobijali i radili u stvari velike, da kažem, magistralne projekte, a to je zamena azbestnih cevi koji je preko 2 miliona eura već realizovano. Radili smo iz tih istih fondova revitalizaciju prečistača otpadnih voda. Međutim, ono što je karakteristično, znači, do sada je to bilo učešće opštine 20%. Od ove godine učešće opštine 50%. I znate kako, to su sve krupni projekti, a 50% učešće treba obezbediti. I to je, kažem, malo teže. Mi smo radili tu i kanalizaciju u Gojindolu, i kanalizaciju u Lukavici i rezervaru Beležu, sve, znači, to rađeno iz tih para, ali kažem, mi smo učestvovali 20%, tih 20% je dobrim delom komunalac odrađivo, tako da smo mi stvarno u tim projektima jako dobro prošli, ali, kažem, sada je malo, uslovi su promenjeni i nisu nam naklonjeni. Da. Samo nisam rekao 320421, 320422 telefoni plus radio 010@gmail.com je naša adresa. Možete nas slušati preko našeg portala, a naravno, ukoliko želite da vidite kako izgledamo ovog jutra, Vladica Dimitrov i ja, možete gledati direktan video prenos na našem portalu. E, sad stižemo do onoga gde mi Piroćanci ipak imamo nešto što je dobro. To imamo Tiger Tires, imamo 1. maj, evo, valjda će korporacija Tiger da se oporavi. Mislim na ono što od tuda dođe u pirotski budžet. U vašem slučaju muka je velika s obzirom na to da priroda teško radi, pa moje pitanje je u stvari kako se puni budžet. Pa znate kako, lošije nego pre, moram da priznam. Znači, ja sad radio analizu, mi sad imamo otprilike negde 15% prihoda koji su, znači 15% manjih, znači, prihoda nego što smo predvideli u ovom trenutku. Znači, na ovom nivou. Tako da nam i to pravi određene probleme, ali mi nemamo privredu, vi znate, pričali smo ovde duže. Znači, na tu temu smo predično apsolvirali sve teme i rekli sve što smo mogli. I od tada do danas ništa nije promenilo. Skoro ništa. Znate kako? U principu, ipak moramo da priznamo da su naše strategije razvoja, govorim za Dimitrov, i nisu bile prave strategije. Kad kažem to, dosta para se slilo u Dimitrov u proteklim godinama. Dosta para je potrošeno, ljudi bilo zapošljeno vezani za sve raznorazne, znači, projekte koji su rađeni, međutim, ispustili smo onu glavnu nit, a to je nismo postavili temelj za dalji razvoj, nego smo lutali.
To moram da priznam, to ne mogu sada kažem, znači da smo mi imali nekakvu... Dobro, da li to znači da ćete malo menjati strategiju? Definitivno znači da ćemo morati, znači da krenemo sa bazom, odnosno sa osnovom, a ne sa nekakvim lutanjima i traženjima potencijalnih partnera. Tako da, šta ja očekujem? Očekujem da će u narednom periodu, u narednih znači 2 ili 3 mjeseca, uslediti jedna serija razgovora, zvaničnih razgovora, znači i sa opštinom Pirot, obzirom da, pazite, stvari se polako ukrupnjavaju. Što je neminovno. I ovaj Euroregion i jučerašnja sednica Euroregiona... Imam to pitanje za kasnije. Ne, samo okay, da povežem okay. Ovo. Jučerašnja sednica Euroregiona, ja nisam prisutio do sednice, ali jučerašnja sednica Euroregiona je upravo išla tim tempom, koliko sam ja obavešten, da Euroregion bude nosioc svih tih projekata, ne opštine pojedinačno za transgranične projekte, nego da Euroregion kao veća znači, regija, kao jači lobista u Evropskoj uniji bude nosioc tih ali projekata. Ali to oni znači, poznaju, to oni vide, oni ne vide tako, naše ćelije, opštine. Zato ja i kažem znači, da će sigurno uslediti jedan set razgovora s opštinom Pirot da vidimo na koji način i sama opština Pirot ima svoje, svoj razvojni put i na koji način opština Dimitrovgrad može svoj razvojni znači, put da veže za opštinu Pirot, jer kažem, bez ukrupnjavanja, ne možemo govoriti znači, da će opština Dimitrovgrad s 10.000 stanovnika se razvija, ne znam koliko, ali ovako, znači sa, da kažem, jednom pravednom i dinamičkom raspodelom strategija, mi smo da kažem, na 15 znači, minuta. Ideja. Ja sam čuo da ste, vi Vlan Vasić, razgovarali sa Draganom Kostićem i da imate neke planove kada imamo, je slobodno zvan. On je bio i učet. Imamo ćete to verovatno čuti za jedno mjesec ili dva da vidimo kako ćemo se ovo da... Mi smo krenuli nešto vezano za to. Krenuli smo za, ajde kažem, ili napravili smo početne korake za proširenje slobodne zone na deo opštine Dimitrovgrad. Ne to je bio dobitak i za jedne i za druge, s obzirom dobitak, na blizinu granice znači, i tako dalje. Dobitak i za jedne i za druge, znači jer ako je jedan gubitaš u ovom slučaju neće uopšte učestvovati u tome. Tako je. Tako da ima interes i opština Pirot, odnosno slobodna zona i opština Dimitrovgrad. Kažem, pokušavamo znači, da da tu znači, našu konekciju učvrstimo, obzirom da Pirot i Dimitrovgrad stoje kažem, na tom koridoru, vrlo su blizu jedna druge opštine, znači ima značaja i ima potencijala i tamo, a ovamo naravno da ih ima. Dosta toga nam je zajedničko. Da... koridor, Stara planina, imamo dosta, tu i ovo Sukovsko polje i sve ovo, znači da. Tu sama granica. I ono što nije bilo ranije, to je sada slobodna da... zona, znači kao svojevrsni pokretač industrije u Pirotu, kao mogućnost znači, da se mi prikačimo sve to i kažem. Ono što nije bilo ranije, a što je sada, da postoji dobra saradnja i lična između vas dvojice predsjednika, da se tu... Iz koje naravno, znate kako, znači lično, pošteno rečeno, iz lične znači, saradnje ili iz ličnog prijateljstva mora da izađe nešto konkretno i tako dalje. Što će biti od koristi za građane i opštine Pirot i opštine Dimitrovgrad. Dakle, neće oni da gledaju da li će Vlan Vasić i Vladica Dimitrov da se druže, nego da li će iz toga da proizađe nešto od koristi za građane. Zajedničko traganje. Tako je, mi se trudimo da, da dođemo od tih projekata. Ja sam čuo dobre vibracije i od predsjednika opštine Babušnice. Jeste. Postoje, znači, sasvim okej. Okay. Mislim da će postojati i od predsjednika opštine Bela Palanka. Ovi su još uvek okrenuti nizvodno. Pa ne, nisu oni nizvodno okrenuti. Znate, prvo, Bela Palanka je godinama bila okrenuta prema Nišu, ali mislim da ćemo vrlo brzo, mi smo razgovarali sa predsjednikom opštine Bela Palanka i mislim da ćemo vrlo brzo i njega aktivnije uključiti, da kažemo, tim. Dobar politički izraz. Ne, ali sve ovo što pričamo, u stvari malo prije Milan Popović rekao, ova 2013. treba bude u znaku nekih priprema. Ajmo, tražimo partnera, ajmo da vidimo šta ćemo da radimo. Kad se objavi konkurs u prekograničnoj saradnji, vi treba budete ovako spremni da krenete. Tako je. Mi moramo da budemo spremni ovako. Da se ne bijemo s vetrenjačama na mi neke druge. Mi moramo reče. Da budemo spremni da radimo veliki infrastrukturni projekat. Da kažem veliki, to znači projekat preko 10 miliona eura. Znači veliki koji će stvarno biti projekat. E, to ako budemo spremni znači da 2014. godine možemo da konkurišemo. To i vas ih priča stalno, da. E, onda je to, znači da bi negdje do 2018. mogli da realizujemo jedan ovakav veliki znači, infrastrukturni projekat, to bi bio uspjeh za opštinu. Ona će naravno raditi sjeset razno raznih manjih znači, projekata okolo, znači, koji će biti praktično u saglasju znači, sa jednim ovakvim projektom, ali jedan krupan projekat mora će opština. Znači, ako uspijemo to zajednički da radimo, onda ćemo se kvalifikovati praktično i pred Europskom unijom da smo sposobni to da radimo. Nijedno mali broj opština u Srbiji to može. Nijedno pitanje moje nije lako, u onom smislu s obzirom o temama o kojima govorimo, govorimo o financijama, govorimo o samoodržanju i tako dalje, o vašoj borbi predsjednika lokalnih samouprava, ali ovo mi je pitanje koje
mi je gorko kiselo s obzirom na to da javno priznam navijam za Zvezdu i Zorana Đinđića, tako da mi je sve ovo na neki način bilo uznemirujuće. Došlo je do podele i u kojoj meri sada to utiče na funkcionisanje, neću da insistiram na nekim detaljima, koliko želite toliko recite, ali Zoran Petrov je otišao kod Petrovića, vi ste kod Đilasa, što se članstva tiče vi imate mnogo više, oni imaju manje, što se odbornika tiče oni imaju nešto više u odnosu na vas, a dali ste navodno ruka ruci da ćete na sednicama Skupštine glasati za istu stvar. Da, u principu rekli ste sve ono u kratkim crtama šta se desilo. Ne, dao sam šlagvort, a vi dajte niste sad malo detalj. Nego ste tačno dali ono što se desilo. I sad, da li će to da funkcioniše, zavisi prvenstveno i od ljudi koji su, ne mogu kažem, položili zakletvu, ali mi smo svi zajedno izašli pred građane i jednu istu ideju im prezentovali i za tu istu ideju dobili podršku. I sad ćemo verovatno morati tu istu ideju da sprovedemo. I ti odbornici su igrali u tom dresu. Onda smo izigrali građane. Ti odbornici su igrali su u tom dresu. Pazite, oni su svjesni toga. Sad ja neću pričati o potencijalnoj snazi nove, da kažem, novog opštinskog odbora koji će naravno biti u neko vreme stranke Zajedno za Srbiju Dušana Petrovića ili snazi Demokratske stranke ili ljudi koji su ostali u Demokratskoj stranci ili ljudi koji su otišli ili će možda otići iz Demokratske stranke. Na kraju krajeva to je ta dinamičnost političke scene, ona je uvek prisutna, znači kada se nešto dešava u Srbiji, naravno prelije se i na male opštine prvenstveno. Vidite, u Beogradu su ništa ne dešavali, zato Dimitrov je zanimljiv. Pa daraju pilot. Znate kako? Da, male opštine i više, manje para, više politike. Da. Generalno, ja sad mogu da imam zamerku ili da ne, u svakom slučaju jedna grupa ljudi je procenila da će, zajedno sa, na čelu sa Zoranom Petrovim, da svoju političku karijeru trebaju da grade negde van Demokratske stranke, odnosno formiranjem nove stranke. Oni su to objašnjavali nezadovoljstvom centrale, mada to ne drži mnogo vodu iz razloga što sama centrala Demokratske stranke morate da shvatite, znači da 2013. godine, ja 2013. godine ne očekujem da se ništa dešava u smislu da neko nama može od ozgo da nudi pomoć, da pruža pomoć, kada je praktično Demokratska stranka napadnuta na svim frontovima u cijeloj Srbiji. Logično je da vidimo, znači da se prvo očisti žito od kukolja pardon, i da se praktično stabilizuje tamo gde je moguće, znači stabilizovati, a tamo gde nije, znači moguće, rade se povereništva, novi izbori. Dakle, ja očekujem da se 2014. godine Demokratska stranka stabilizuje i onda vidimo na koji način ćemo mi dalje raditi. 17. marta je na Prvojskoj skupštini donesen praktično program Demokratske stranke za izlazak iz krize. To je ono što mi podržavamo u ovom trenutku i to je to. Što se tiče lokala, ja sam ostao u Demokratskoj stranci, pošteno rečeno, nekih pet odbornika je ostalo u Demokratskoj stranci i veliki broj članstva koji sad ja ne mogu da kažem da je, jedan deo jeste razmišljao Zoran ili Vladica, ali veći deo članstva Đilas ili Petrović. Da, Đilas ili Petrović, ali veći deo članstva je tamo zbog osjećaja pripadnosti Demokratskoj stranci. Jer to su članovi koji su neki, ne neki, nego i dobar deo njih preko 20 godina u Demokratskoj stranci. Pazite, preko 20 godina u Demokratskoj stranci. Ti ljudi nisu tek tako mogli da odu. Da li to sad nešto što je dobro ili je to politički avanturizam, to ćemo vidjeti na sljedećim izborima. Ali ljudi su znači ostali u Demokratskoj stranci i ja sam zadovoljan. Sad ću malo strukturu da repariram tamo gde je izgubljena ili tamo gde je načeta i mi ćemo za nekih mjesec dana sprovesti izbor i to je to. Imate vi neke funkcionere, neke direktore koji su prešli tamo. Znate kako, što se kadrovske politike tiče i ako brojite sad sve ovako, znate kako, kada brojite sve ovako, 8 odbornika je prešlo tamo, 5 odbornika je ostalo u Demokratskoj stranci, ali svi jednim zajedničkim nastupom pokušavaju znači pred građane da građani u stvari stave do znanja da smo zajedno izašli maja mjeseca i ćemo zajedno ostati do kraja. Da li će to da se održi tako, vidjet ćemo, politika je to nikad nije sigurna stvar. Što se tiče direktora, pa otprilike i oni su. Neko je znači sebe video, neko je svoj put znači video uz Demokratsku stranku, neko je video treba izađe. Mi zvanično imamo direktora javnog preduzeća Komunalac koji je ostao u Demokratskoj stranci, direktora Doma zdravlja koji podržava Demokratsku stranku, nije član, ali tu s nama, direktora Centra za socijalni rad je tu, dok definitivno imamo znači da je direktor javnog preduzeća Sportsko-rekreativni centar, Sportsko-turistički centar u stvari, otišao u stranku Zajedno za Srbiju.
i mislim da je direktor Centra za kulturu. I to je to. A što se tiče načelnika... Ali to nema veze. A što se tiče načelnika... Načelnik opštinske uprave tamo, da, da. Ne, ne, ali načelnika svih... Ne, ne, načelnici u opštinama su nestranačke ličnosti. Tako da su one stručni ljudi koji rade taj posao i nema tu nekih podatka. Ajde, iskreno doživljavam vas. Iskreno kažem. Ne, ne, iskreno ovo sledeće. Kad radite kolegijume, ili ima tu ustezanja nekog, kad se okupite... Znate kako... Kako praktično izgleda to? Nema, nema. Ja sam, ja spadam u grupu, grubih i autoritativnih rukovodioca, tako da... da neki iz Dimitrova da rekoše Vlajca Dimitrov mali Đilas. Tako su mi neki Znate kako... Sad, da li su mislili to u pozitivnom smislu ili, ili u negativnom, negativ, da, ne znam. Ne znam, ali u svakom slučaju, u svakom slučaju, ono što sam ja rekao vama, ako sećate da meni koalicija ili mi sedmo, znači na tim koalicijonim sastancima dogovorimo politiku koja će se voditi 2013. godine, globalno u glavnim crtama, a onda pustite mene da sprovedem ono što smo dogovorili. Kada neđe neki problem, opet se dogovorimo i opet ga ja sprovodim. Tako da na tim, znači, kolegijama u principu ja raspodelim samo dužnosti i ne dozvoljam da se mnogo vodi politika, ne da ne dozvoljam da se mnogo vodi, nego se uopšte ne vodi politika na tim jutarnjim sastancima, tako da tu nema nikakvih trzavica. Tu nema mesta politici. Tu nema nikakvih trzavica. Pragmatika operativa. Tu nema nikakvih trzavica, tu ja podelim, znači, poslove, ti ćeš otići, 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 i tu je, nema tu nešto malo. Jer ja sam na kraju kraja... Nema ljubljenja, zakoni... nema grljanja. Pa pazite, zakon, ne mogu da kažem da je nakaradan, ali morate da shvatite ovo. To, pogotovo tamo gde su, gde je veći broj stranaka učesnika vladajuće većine. Bez obzira, što naravno svaka stranka, znači, žele da ostvari svoj uticaj na ovaj ili na onaj način. Odgovornost za sve ono što je dešava u lokalnom samoupravi preuzima predsednik opštine. Pred zakonom. Znači, sve ono što je donešeno na opštinskom veću, može da glasa ko šta hoće. Može da glasaju svi za, a samo predsjednik opštine da bude, znači, protiv, da ne potpiše, ovaj neće da se realizuje. Iz razloga što je samo predsjednik opštine po zakonu odgovoran za sve ono što se, za zakonitost odluka ili rešenja zaključaka opštinskog veća. I samo predsjednik opštine je odgovoran za trošenje budžeta. Šta vam to govori? Ja sam to rekao, znači, ljudi, mi možemo se dogovoriti oko politike. To vjerojatno znači vladan vas i to vjerojatno znači i svi drugi predstavnici. Možemo se govoriti oko politike sa koalicijonim predstavnicima, možemo da kažemo, znači, da je ideja takva, ali u realizaciji ne možete se mešati. A što? Iz razloga što sam samo ja odgovoran. Tako je. Što zakon ne poznaje vas, nego samo mene. Znači, ako donosim, znači, bilo šta, ja moram da ću nastaviti negdje objeći na sve. Evo, prijava stigla na ime Radan Vasović, nije stigla na imena nekih drugih. Tako je. I zbog toga, znači, praktično, to je ono što sam rekao, nema nikakve politike na jutarnjim sastancima, nema politike, znači, u realizaciji svih politika, postoji samo tamo gde je koalicija i gde se generalno donese nekakav pokvir. A imali nekih klipova malih, nekih malih klipova? Ja ovdje, ja trenutno, znači, ne vidim klipove, moram da kažem, znači, ne vidim klipove. Za sada, ovo funkcioniše korektno. Da li će biti tako, vreme će pokazati. Kako reaguje opozicija? Nebojša Ivanov trlja ruke ili ne? Pa Nebojša Ivanov trlja ruke jer svaki problem u vladajućoj većini njemu može da znači samo dobitak. Mali ili veliki. Sad on se nada naravno velikom dobitku i čeka da... On će dobije poklon. Tako je. Ali od mene ne. Ja sam to javno, znači, rekao i javno stavio do znanja da ja neću na taj način dovesti DPB na vlast. Znači, prekrajanjem, to mogu samo na izborima. I što se mene tiče, moj stav je, da kažem, on ne zavisi samo od mene, ali moj stav je da u slučaju da ovo ne funkcioniše, bolje da idemo na prinudnu upravu i nove izbore, pa neka građani kažu kome daju poverenja, nego da pravimo prekomponovanja koja će biti totalno ne samo nepraktična i ne samo ne svrsishodna i ne celishodna, nego će biti totalno i nelegitimno, obzirom da smo mi, znači, pojavili kao jedna velika grupa i dobila podršku od građana za jednu ideju koja je bila suprotstavljena drugoj ideji, a sada cepamo i približavamo se drugoj ideji, to će biti stvarno konfuzija. Pre nego krene taj mount, samo da konstatujemo, Dimitrovgrad, odnosno opštinski odbor Dimitrovgrada Demokratske stranke je uvek, što se tiče izbornih rezultata, bio među najboljim u Srbiji i ljudi iz vrha vlasti su Dimitrovgrad isticali kao, ja bih rekao, grad Demokratske stranke. I sad će ovi koji posmatraju kažu šta se desi dole Zoran i Vladica se rasturiša. Pa nema veze, znate kako. Ja mislim da će Demokratska stranka, ne znam kako će proći na tim prvim izborima parlamentarnim, obzirom da je takva situacija kakva je i da je u medijima dosta kriminalizovana i da će morati, znači, sada se podigne. Pitanje je koliko će narod moći u ovom trenutku da pravilno, znači, razmišlja, obzirom da
da činjenica, znači i to ne treba bežati od toga da je rejting naprednjaka jako visok u ovom trenutku, ali generalno ideja demokratije koju u osnovi nosi demokratska stranka će uvek živjeti. I sad da li će ona ostvariti 15-20% ili će uspjeti, znači ostvariti 30% ili kako će se znači dalje formirati, mi ćemo eto tu ideju i dalje znači držati. Mi smo u Dimitrovgradu desetak godina unazad uspevali da namaknemo najveći procenat, i to jedan jako visok procenat ubedljiv. Glasova, ubedljiv, da smo na zadnjim izborima, kažem, imali 40% i ušli u pet opština u Srbiji sa tim procentom. I mi ćemo naravno i dalje, ja sumnjam da ćemo bar u narednih 3-4 godine, ne zbog ovog raspada, nego sumnjam generalno da ćemo moći da ponovimo ovakav uspeh, ali mi ćemo znači trajati na tome. Samo još ovo. Treba istaći u celoj ovoj priči izuzetno korektan odnos prema vama, prema ovom delu ljudi iz socijalističke partije koji su sa vama zajedno u timu. Jeste. Ti ljudi su svaka čast, znači za svaku pohvalu, jer oni su trpeli sve pritiske i nisu odoleli. To je stvarno nešto za pohvalu u ovoj Srbiji. Znači imali su pritiske, pretpostavljam, znači ja ne znam tačno, niti su meni rekli sve, ali možete da zamislite, pojedini od njih rade i u državnim ustanovama i tamo gde su direktori iz nekih drugih stranaka koje traže prekomponovanje, i neko imao rođake na nekim pozicijama u drugim strankama itd. Ja mislim da je tu bilo pritisaka i principijalnih i neprincipijalnih, ali ljudi su ostali do kraja da podržavaju ljude i ne podržavaju ljude. Šta hoću da kažem time? Pošto je Socijalistička partija čvrsto, znači ona je podržala Demokratsku stranku i 2008. godine kada mi nismo bili, kada još uvijek u Beogradu nije postojao dogovor Tadića i Dačića, da. Mi smo znači u Dimitrovgradu napravili DSSPS. I to po ceni, znači danas, sutra neko iz centrale i... Bije po ušima. Tako je, bije po ušima ili opomene ili šta god. Mi smo znači to formirali jer smo smatrali da su to ljudi koji trebaju da vode lokalnu samoupravu. 2012. godine nismo ni razmišljali o tome, nego smo automatski posle izbora seli zajedno i bili prisutni. Znači odmah 6. maja uveče smo mi bili, mislim ja i Vasko Velčev, već na televiziji lokalnoj. Ne da najavimo neku koaliciju, to se podrazumevalo. Znači mi smo već tad videli da imamo većinu. Posle toga sve ono što se desilo i prekomponovanje, ljudi su, kažem, znači ostali, i to je vrlo znači jasno. Ljudi podržavaju ovo što mi radimo, ljudi podržavaju mene kao predsjednika opštine, i ljudi znači ne mogu, odnosno SPS ne mogu da podrže predstavnika opozicije. Verovatno da oni imaju nekih ličnih razloga, jer su nekada bili zajedno u SPS-u, nekada su se svađali itd. ili procenjujući da ne mogu da imaju povjerenje u predstavnika opozicije. U svakom slučaju, ostali su znači dosljedni do kraja. I ako sad mi sami sebe ne srušimo, mislim na Demokratsku stranku, jer bez obzira što smo se mi sad razdvojili, to je ta Demokratska stranka koja je izašla znači 6. maja jedinstveno. Ako mi sami sebe znači ne razrušimo, ovo će trajati. Da. Ako razrušimo sami sebe, ja sam rekao... Tu ni SPS ne može nam pomogne više. Morat ćemo da se izvinimo građanima. Tako je. Ljudi čine sve, to je suština svega. Dobro, 23 minute do 10. Mislio sam da vas manje mučim ovom temom, ali ipak smo bili dužni da kažemo slušalcima kakvo je pravo stanje stvari. Nešto slično je ovde u Pirotu, ali kad se oglase oni, daćemo im priliku da govore. 23 minute do 10, jedna muzička numera, mali oglasi su baš bukvalno mali, i onda nastavljamo dalje. Tema o kojoj smo razgovarali i ovaj sastanak Ivica Dačić, ostali ministri u Nišu, Jug, on je o tome, ako sećate, malo pričao i na našoj svečanosti. On je u stvari imao sličan govor kao što je bio kod vas ovde. Mi se osjećamo počastvovano da je to prvi put rekao. E sad, on je rekao to što je rekao, ali me interesuje kako ste vi, Vasić, ostali. Vladan je rekao da je to dobro što se konačno neko setio, ali vi imate tu neke argumente koji su veoma interesantni. Ma kao ideja je dobro, i ja mislim da to kao ideja postoji u stvari već duži niz godina. To nije nešto novo. I nije sad, novo jeste da je napravljen prvi korak. Što se tiče Ivice Dačića, da je napravljen prvi korak, znači da on sa nekoliko ministara dođe u, da kažem, administrativno središte tog okruga, to je Niš, da dođe da okupi sve predsjednike opština iz tih okruga koje su znači definisali kao jug Srbije. To su Pirotski, Nišavski, Pčinjski, Branički i... Izvinite, to se zove region, ali to postoji statistički. Zakon o regionima još uvijek ne postoji, i region statusno još uvijek ne može da deluje.
Vojvodina ima neku svoju statusnu celinu, mi to nemamo, tako da je i to takođe bitno, pretpostavljam, u celoj priči. Ne, nisu oni hteli da, da, to što vi kažete, to je tako. To je statusno, nisu oni, znači, stavili akcenat da ćemo praviti nekakve fizičke granice, pa to je jug, nego su prosto rečeno uzeli tih pet okruga za koje smatruju da su najnerazvijeniji, da pripadaju tom jugu Srbije. Kažem, kao ideja, dobra. Kao korak, znači, koji su oni napravili, ili iskorak koji su oni, znači, napravili, da dođu, da budu prisutni naši ministri, da saslušaju, da kažu stvari, neke svoje ideje, da saslušaju predsjednike opštine koji su se javljali u tom trenutku, je za svaku pohvalu. 3. Ako ovo stane na nivou ideje, ništa nismo napravili. I ništa nismo uradili. Obično Srbija. Bilo je ovaj, diskusija, pazite, to je bio sastanak gdje su bili prisutni predsjednici opština tih okruga i gdje su bili prisutni predstavnici privrede i razvojnih agencija. Odlično koncipiran. Bilo je, tako je. Bilo je i u principu vlada, odnosno Ivica Dačić kao premijer i ministri koji su bili sa njim, imali su osnovnu ideju da se počne sa izradom neke strategije razvoja juga Srbije. Znači strategije, strateškog okvira, da se vidi u stvari šta je to što bi moglo jug Srbije da podigne. Dobro, odmah vas pitam, ko će piše tu strategiju? Institucionalno. Ne, saslušajte me do kraja. Dobro, da. I onda je ono što je na kraju krajeva i proizašlo iz tog, znači, razgovora, to je da se gradonačelnici ili predsjednici opština centralnih, dakle administrativnih središta okruga, njih petoro ili petorica u stvari, sastanu prvo verovatno u svom okrugu sa predsjednicima opština, sa predsjednicima opština i naprave neku lokalnu strategiju sa kojom će izaći dalje pred ovaj vladu, a onda znači svih njih, znači petorica, da prosto se iz tih pojedinačnih lokalnih, znači ili okružnih strategija nađe neka regionalna strategija za jug Srbije. To, to je taj strateški okvir koji treba, znači, da se donese. Bilo je svakakvih primjedbi, razgovor je tad kretao u nekom toku, u stvari u nekom pravcu u kom nije ni trebao da krene, pa su pojedini predsjednici opština govorili i o tim lokalnim problemima i problemčićima do u detalje, kažem, u jednom dijelu je čak bilo i neprijatno, vremena, ali ono što sam ja mogao da zaključim, ono što se meni, znači, svidjelo, to su u stvari njih nekoliko, prvenstveno ovaj direktor razvojne agencije Jug, dao neke konkretne mere koje su neophodne ako želimo da razvijamo jedan region kao što je jug Srbije. A to je, ako želimo neku specifičnost, jer neće investitori zaobići Beograd i Vojvodinu, a doći u jug Srbije. Neće, prosto rečeno neće, ako nemamo neke specifičnosti, u smislu poreskih olakšica koje će važiti samo za naš kraj. U smislu, znači, razvoja, odnosno izgradnjene institucije, da li će to biti razvojni fond, razvojna banka ili kako god, koji će moći opštinama da pomaže u trenucima kada se uopšte država približava Europskoj uniji i kada će se otvoriti vjerojatno predpristupni fondovi koji već neće biti mali kao što su trenutni fondovi kojima raspolažemo, koje mi možemo da koristimo iz Europske unije, kao što su IPA fondovi ili slično. To će biti, znači, pogotovo RARIS iz oblasti, znači, razvoja, ruralnog razvoja, da, ili fondovi, znači, za velike infrastrukturne projekte. Kako ćemo mi to predfinansirati? Evo, prosto pitam. Kako ćemo mi to? Znači, bez razvojne banke ili fonda koji će moći da finansira sve ovo što opštine, znači, rade, ili bez okvira financijskog, da se kaže, ok, za jug Srbije finansijski okvir iz budžeta Republike Srbije je taj. Da. Mi ćemo, znači, znate čime raspolažemo? Tako je, mi ćemo s tim parama finansirati razvojne projekte. Napravit će se komisija, konkurs, razvojni projekti svih tih gradova, opština, okruga, šta kakvi god, znači, bili, najbolji će biti u stvari plaćeni ili finansirani. Bez toga, sve ovo samo kola priča, strategije, znači, ali bez konkretnih, znači, akcija nema razvoja. Koliko sam razumeo, Vladana, da su zakazani već sljedeći skupovi, To je, recimo, isto za pohvalu, znači, da dinamika nije u smislu kao što je bila ranije dinamika, aha, pa sad se sastane, pa za jedno 6 mjeseci ćemo mi ponovo da govorimo ovo isto što govorimo, daj sad da vidimo, znači, mi šta smo sa strategijama. Oni su već, znači, krenuli, tako da, ja što ja kažem, recimo, gradonačelnik Niša nas je okupio, kad sam je bio u Nišu, ili preključe, mislim. Da. Već ide sa nekom idejom za, ne znam, održanje ovog aerodroma Konstantin Veliki u Nišu, njegov regionalni karakter, značaj, podršku traži od opština. Znači, već počinje nekakvo udruživanje. Ja kažem, svaka čast, to je za svaku pohvalu, znači, kad se preduzimaju koraci. Dobro, ali da svi imaju koristi. Da ne gore jedni, a da drugi čekaju. Znači, nego, svi će imati koristi. I ovo, znači, od ovakvih regionalnih projekata ili okružnih projekata mora da imaju, znači, koristi. Neće to biti projekti vezani za jednu opštinu ili će biti vezani za okrug, ali većina, znači, njih će morati biti vezana za ceo jug Srbije.
E, ono što ću u narednih 10 minuta malo popričamo da prođemo kroz određene oblasti, da vidim kako je krenula ovo tromesečje, kako je bilo, pa ću vas pitati. Za privredu ste već rekli da se tu još uvek ne pomera mnogo. Kako je situacija, kako su nade kada je u pitanju poljoprivreda, još neke druge oblasti? Kažite mi po neki detalj, ima li nečeg novog tu? Ovi naši čekaju da ministarstvo odobri. Isti smo i mi, otprilike. Što se poljoprivrede tiče, i nama još uvek nije najjasnije na koji naše ministarstvo planira da razvija poljoprivredu i gde će naše ministarstvo da stavi akcenat. A bez akcenta... Se dopisuju s vama, jel pišu nešto? Ima li nekih informacija? U ovom trenutku, verovatno, potreseni ovom aferom, verovatno će su malo, ja očekujem da će sad krenuti da rade opet... kao ranije, jer ako sećate, znači bio je nacrt, bili su, znači, nacrt zakona o podsticajima u poljoprivredi, pa je usvojen zakon o podsticajima u poljoprivredi, sve to nekako krenulo, do jednog trenutka, znači, kada su izbile ove afere oko aflatoksina, pa se sve to sad, znači, svelo na nekakvu političku utakmicu, e sad ja očekujem da ponovo ministarstvo, znači, stručno počne, znači, da radi, i da vidimo, mi smo, kažem, predvideli neka sredstva i deo smo ostavili za subvencije, da vidimo koje će nam biti dozvoljene, a mi smo krenuli s ovim malim, kao što je, recimo, nabavka, semena za veštačko osemenjavanje krava. Znači, te stvari koje smo mi radili ranije, umatičenje, matična grla, pomoć, znači, za stare rase, znači, mi smo to praktično i krenuli. Međutim, osnovno pitanje je gde većinu sredstava, znači, staviti. Gde? Da li će to biti... Mi, recimo, prema ministarstvu radimo jedan projekat, odnosno pokušavamo, znači, da uđemo u projekat komasacije. Znači, da probamo da ukrupnimo zemljište. Pa ćemo krenuti, verovatno, krajem marta ili početkom aprila će biti raspisan isto konkurs iz Ministarstva poljoprivrede, isto za nove atarske puteve, to mi nećemo raditi, ali recimo za kanale za navodnjavanje. To ćemo mi sigurno konkurisati, znači, u tom delu, jer tu ministarstvo 100% plaća ove kanale, s tim što vlasnici plaćaju dalje, znači sekundarni ili tercijalni, znači, odnosno te sisteme za navodnjavanje. Tako da kažem, tu još uvek čekam korake ministarstva, jer ne bi bilo pametno da mi nešto krenemo, a da ministarstvo ide u sasvim drugom pravcu. Da, to se žali i Goran Popović, ovaj naš ovde, da se to čeka. I ono što još uvek ne krećemo sa tim, a to je upravo fond koji smo planirali ove godine da uspostavimo, a koji će moći da kreditira privredu ili poljoprivredu. Još uvek traju nekakvi razgovori sa preduzetnicima ili sa potencijalnim preduzetnicima da vidimo u principu za šta su oni zainteresovani. Jer ako se sjećate, videli smo da ono što je bio problem u jednom periodu, a to je likvidnost ili tekuća likvidnost, i što je recimo do pre par godina, ako se ponovno, znači, sećate kada je država subvencionisala upravo kredite za likvidnost, znači planulo za dve nedelje, ove godine oni nisu neiskorišćeni. Što znači da privreda ima sad još veću boljku, nije više samo likvidnost. Sad je ono što je kod nas, znači, veliki problem, to je što privreda koja i radi ne može da naplati, i to je... Jeste. E sad, mi čekamo privrednike da vidimo, mi imamo male privrednike, ali opet čekamo, znači, njih da vidimo koji su njihovi, kakva su njihova strateška razmišljenja i da li ćemo u stvari mi ići na održavanje broja radnih mesta ili ćemo probati, znači, da negde i povećamo broj radnih mesta. Što se tiče, malo pre ste pomenuli nešto malo oko finansiranja vaših infrastrukturnih radova. Šta je tu suštinski najznačajnije? Pomenuli ste bazen. Znate kako, mi moramo dve stvari da završimo, i to je ulicu. To je bazen. To je bazen i to je ulica Georgi Dimitru. Sve ostalo ne moramo. Znači, bilo bi poželjno da još nešto odradimo, ali ove dve stvari moramo da rešimo. Bazen, zbog toga što je, kažem, i obećavan građanima, već je prva faza završena, ostalo je parterno uređenje koje je jeftinija varijanta, i to raspisan je tender prošle nedelje i praktično ja očekujem da bazen bude za kupališnu zonu završen. Druga velika investicija je, kažemo, za nas velika, to za nekog možda ne deluje velika, ali za nas je to 28 miliona investicija kada mi to investiramo samo iz našeg budžeta, to je velika investicija. I to je ulica Georgi Dimitrov, to je ulica koja prolazi od Beleža prema Željuši i koja je dosta bila razorena. Tu je Alpina pomogla sa nekih 10 miliona. Ostalo je, znači, naše, i to će biti raspisano verovatno negde aprila meseca da bi se ova ulica radila ili u maju ili u junu, da bude pripremljena za jesenju sezonu. Pomenuli ste dom zdravlja, šta tu možete dodati još? Vi ste inače lekar po profesiji. Mi smo što se doma zdravlja tiče napravili dom zdravlja za primer. Jeste, okej. I on će sad, evo, za možda mesec dana najviše dobiti svoj konačni spoljašnji izgled. Jer je već u sklopu ovog projekta koji rađe energetske efikasnosti završena kompletna fasada
doma zdravlja promijenjena, kompletno stolarija, tako da će dom zdravlja dobiti sad svoju pravu sliku spoljašnjeg uređenja. Inače, unutra je on praktično uređen, ostalo je samo još nešto gore oko starog dela, ali to je jedan manji deo. Što se tiče samih investicija u opremu doma zdravlja, dom zdravlja u ovom trenutku možete pohvaliti opremom koju mali broj domova zdravlja znači ima, našeg ove ranga. Pazite, mi smo znači dom zdravlja s 10.000 stanovnika koje pokriva, a imamo stvarno svu opremu koja nam je neophodna i kod nas znači rade specijalisti iz Pirota. Što se tiče nekog investiranja većeg, mi ćemo vjerojatno u maju ili u junu mjesecu kupiti još jedno sanitetsko vozilo i tu je opština Dimitrovgrad predvidjela 3,5 miliona dinara za kupovinu ili 4 miliona dinara za kupovinu ovog sanitetskog vozila. I mi ćemo na taj način s jedne strane i povećati broj novih sanitetskih znači, vozila s jedne strane i s druge strane već radimo na prosto rečeno nekom vidu uniformnog posmatranja obzirom znači, da mi praktično imamo izbacujemo stara vozila i uzimamo samo jednu marku vozila sanitetskih znači, vozila sa kojima smo, znači, s kojima smo zadovoljni. Tako da će dom zdravlja kažem, funkcionisati sve bolje, ja se nadam. On ima kadrovsku strukturu koja je pre par godina završena, uokvirena. U smislu da ima zadovoljavajući broj lekara koji nije imao ranije. I ništa sad ostaje samo da se podiže kvalitet rada. Nova ministarka je najavila centralno ili centralističko finansiranje zdravstva. Opština Pirot je izdvojila i ove godine za 20-ak lekara. Kako je kod vas kadrovska struktura i ima li mladih Dimitrovgrađana koji čekaju na posao? Ima, znači kao i svuda, ali ja mislim da u ovom trenutku možda ih ima četiri ili petoro na birovu, ali mislim da u ovom trenutku nismo mi u mogućnosti znači, da primamo lekare. Drugo, opština Pirot finansira, ali to je jedan interesantan, da kažem, projekat. Moram da kažem da je to projekat. Da, jer opština Pirot finansira u nešto što je održivo. Što to kaže? Tako je. Oni pomažu praktično bolnici da, pošto nam je tako zakon nametnuo, da mi moramo da finansiramo naše specijalizante, a da Republika ne plaće njihove zamene koje mi moramo sami da platimo i onda kad dođeš u tu situaciju ti imaš praktično jednog doktora koji mora da plaćaš. Bolnica nema mogućnost znači, da plaća 10 ili 20 lekara koji odlaze na specijalizaciju njihove znači, zamene jer prosto znači, nema tih sopstvenih sredstava. E tu znači, uskače lokalna samouprava pametno, koja prespoji ovo, ona finansira znači, te lekare par godina, ali to su oni specijalisti koji će 2, 3, 4 sve jedno znači, godine, ali su to oni specijalisti koji će se vratiti i raditi. Dakle. Shvatite održivost toga. Da. Znači, upravo premošćava znači, na taj način, s jedne strane zapošljava lekare, s druge strane znači, premošćava upravo ovaj problem i ništa omogućava znači, da specijalisti budu na vreme završili svoje znači, specijalističke studije i došli znači, da rade. E, u Dimitrovu to nije takav primjer i mi sad kada bi finansirali na neki način lekare, mi bi u stvari samo finansirali višak kadra u domu zdravlja koji možda imamo pravo, jasne. Možda će nam stići sad po zakonu, pošto je ministarka najavila da će opštine moći da finansiraju kadrove u domu zdravlja, znači svojih sredstava ako smatraju da trebaju. Da, da. To tamo gde stvarno treba ima smisla, ali tamo gde je kadrovska struktura, kažem kao što sam rekao, zaokružena, to je samo populistički prostor. Da. Kako stanje u obrazovanju? Minut, dva mi kažete tu, mi ste zadovoljni, kako izgledaju škole, materijalna... Znate kako, ja sam zadovoljan kako to sve funkcioniše, a nisam zadovoljan recimo kako izgleda sama znači, osnovna škola, obzirom je to zgrada koja nije adaptirana pa jedno 50 godina. I mi smo konkurisali, mi čekamo sad, evo, ministar Obradović najavio da će... Imate visoku školu jednu. Ona funkcioniše pri gimnaziji koja je praktično uslovna u potpunosti. Znači, to je škola koja je relativno mlada, ne, ona je dobro opremljena, znači, ali kažem relativno znači, mlada infrastrukturno gledano, on ima samo par nekih, da li će tu krov, on je završen, znači da li će tu nešto ovako sitno, ali osnovna škola je recimo zgrada koja je stara i koja mora znači, da se radi kompletno, znači i to je klasična oblast energetske efikasnosti, znači zamjena stolarije koja je stara i koja se raspada. Stavljanje znači, izolacije koju ona nema, zamjenu krova znači, koji je dotrajao star, znači to je oluka i tako dalje. Dakle, jedna investicija od nekih 30 miliona dinara je neophodna znači, za ovu školu i mi smo se javili na konkurs Ministarstva prosvete, ali još uvijek znači, nemamo nikakve odgovore odatle. Evo ga, ponovo je Obradović najavljivo znači, da će sada nešto oni raditi po tom pitanju, ali... Da. Vaše pozorište. Mi smo inače izabrali novu direktorku, to je stara znači direktorka bio izbor, mislim ove nedelje je bio.
Zvaćemo je malo. Zovite da čujete vidite kako je ono. Vaš pozorište slavi 125 godina, malo pozorište u Srbiji to ima i biblioteka Dedko Petrov je dobila priznanje, imate odličnu vrednu direktorku, tako da o tome mi kažete nekoliko rečenica. Pa dobro, što se kulture tiče, ja sam tu i pričao i ranije, tu stvar funkcioniše onako kako što treba i tu se predsjednik opštine ne meša mnogo. Predsjednik se ne meša tamo gde nema problema. Tamo gde nema problema. Da. Sa finansijske znači, strane mi izdvojamo po meni dovoljno za lokalne potrebe. E kada bude ovako kao što sad kažete, mi ćemo rebalansom budžeta znači, planirati i novu predstavu znači, koju će obeležiti upravo godišnjicu postojanja pozorišta. Kažem, verovatno ćemo nešto raditi u sklopu svega ovoga i proslavu jubileja Zlatana Dudova, znači to je nekih, mislim da je to 70 godina, ali ne držite me za reč, ili 50 godina od smrti Zlatana Dudova. I mi ćemo ove godine raditi, što se tiče same biblioteke, jedan manji projekat, odnosno centralno grejanje uvešćemo u biblioteku. Centralno grejanje je nešto što fali tamo i ako ste bili, to je jedna stara zgrada koja je onako lepa, ali generalno je nezagrejena, ljudi se stvarno znači, mrznu, tako da ćemo mi od septembra znači, i taj deo završiti, a nadam se da će nova biblioteka, ovaj direktorka ostati i dalje i posle ovog VD statusa, obzirom da je stvarno za svaku pohvalu, mislim na direktorku biblioteke. Da. E sad, oni su ponovo znači, dobili, ali to morate znači, s njima da pričate, znači, oni će to mnogo živopisnije da objasnije, znači, oni su dobili ponovo nagrade, pesnička radionica je opet znači, nagrađivani, tako. Da. E sad moramo malo nama, ja učestvujem na ovim raspravama strategije razvoja medija i tako dalje, nalog je da država izađe iz medija, kakav je status vaš i kakva je situacija tu, je se o tome razmišlja, šta kažu naše kolege. Znate kako? Evo, ako ću ja kažem vrlo, vrlo iskreno i vrlo ja, praktično. Čini mi se, nisam prvo, vidio, nisam siguran da će sve do kraja to ostati ovako, ali za sada ide da će zakon da se primenjuje da država i lokalna samouprava neće imati mogućnost znači, finansiranja lokalnih medija. Samo projektno. Kažem, još uvek znači, traje rasprava, slušao sam je i u Nišu i tada je upravo Igor Novaković branio Nišku televiziju, smatrajući znači, da Niš treba da zadrži znači, jednu ovakvu lokalnu televiziju koja u tom regionu, odnosno u tom gradu, ne može znači, sama da se da. Finansira znači, na tržištu. Slušao sam i Timofejeva koji je pričao za B92, za Studio B, da i on ne može sam znači, da se finansira znači, na tržištu. Kragujevac, Vranje. Tako da možete onda zamislite kako izgledaju naše lokalne medije u Pirotu, a kamoli u Dimitrovu. Da. E sad, šta je ono što ne mogu da kažem da me raduje, ali verovatno ćemo i mi doći u situaciju, kažem, to je moja samo ne ideja, nego prosto mislim da će tako biti, da ćemo i mi doći znači, u situaciju da se ukrupnjava upravo medijska scena našeg okruga. Pogotovo u Dimitrovu, ne može Dimitrov, znači u tom trenutku da ima samostalno svoju televiziju, svoj radio, Pirot ima nekoliko televizija ili radija ili šta god, verovatno će morati znači, da funkcioniše jedna okružna ili regionalna televizija koja će sve ovo biti eksponenti, jedan ili dva znači, radio emitera će moći znači, da emituju program, a da to bude znači, održivo, s tim što će verovatno jedan deo para njima pristizati znači, od sponzorskih ugovora, reklama ili nečega sličnog, to je verovatno manji deo, a jedan znači veći deo će ići što od programskog budžetiranja od strane samih opština, a što od nekih projekata koji će sami moći da odrade sa Evropskom unijom. Ali kažem, znači to će biti period kada ćemo verovatno morati da sednemo i predsjednici opština i vlasnici medija. Znači nećemo dopustiti znači, da mediji sami grcaju tavore, znači da probaju da se izvuku iz ovoga svega, znači morat ćemo mi jer i interes lokalnih samouprava, svih, znači interes okruga, da mi imamo medije. Da. I za kraj, formirali ste novo javno preduzeće, kako funkcioniše? Znate kako, mi smo formirali dva javna preduzeća, s tim što jedno javno preduzeće Direkcija za urbanizam i izgradnju koje je i moralo znači, da bude i ranije prisutno, funkcioniše onako kako je funkcionisalo i do sada u sklopu opštinske uprave, ako me razumete. Tako je. Znači oni će raditi sad ove nove projekte koje smo govorili, bazen i ulicu i oni će krenuti. Ono što je sad kod njih malo veći problem, to je dok adaptiramo prostor za njihovo izdvajanje, jer još uvek su oni funkcionišu u zgradi opštine i to nije dobro. Ali kažem da će to biti vjerojatno u nekom narednom bliskom periodu i oni će moći znači, da se izdvoji da krenu da rade. Što se tiče ovog drugog preduzeća, to je sportski centar park, znači sportski centar, sportsko-turistički u stvari centar.
tu je sad s jedne strane i složeniji odnos, a s druge strane znači postoji i zavisnost od inventivnosti samog direktora tog preduzeća. Da. Kad to kažem, mislim jasno, znači da je to preduzeće znači, sa potencijalnim sopstvenim prihodima koji mogu biti i značajni. Mogu biti beznačajni, ako oni ne sve mogu zavis, da namaknu. Sve zavisi ako rad. Tako je. A mogu biti i značajni i jako pomoći lokalnom budžetu. Dakle, postoje resursi tamo, mi sa bazenom, kada ga završimo, opet ćemo ga predati tom istom preduzeću koje će gazdovati i bazenom. Teniski tereni su već pušteni, tu su ovi tereni za fudbal, tu je hala. Tu su, ponovo moram da kažem, znači, zainteresovani, znači, bogati Bugari, znači, koji, eto, hoće da dođu do čisto odigraju, znači, utakmice. I to je sad jedan resurs koji mora biti iskorišćen na pravi način. To sve zavisi od menadžmenta tog preduzeća. Na kraju krajeva, ove godine ćemo vidjeti i pratit ćemo koliko je sopstveni prihod, na koji način je menadžment, znači, radio i, naravno, reći svoj sud ili svoju ocjenu, da li je menadžment adekvatan ili trebamo da li će oni moći sebe da sami održavaju ili će morati ne, oni sami sebe neće moći da održavaju u potpunosti. Znači, ne, 100% znači neće nikad moći da održavaju. Ali ako bi oni znači, mogli do 50% znači, da obezbede iz sobstvenih sredstava, to je za nas nešto što je stvarno u ovom trenutku nedostižno za bilo koje preduzeće da. Koje mi imamo. Gospodine Dimitrov, eto, to bi otprilike bilo to. Obično za kraj ne pitam ništa, nego ostavim da vi nešto kažete, jeste krenulo veoma znate kako, ja da nisam optimista ne bi uopšte ušao u ovu priču. I ja mislim da će i ovaj period koji je sad težak za sve nas, ne samo za Dimitrov, da li za Dimitrov, da je pogotovo, pošto kažem, i mala smo opština sa malim brojem ljudi, sa relativno skromnim mogućnostima, znači da nekom nešto ponudimo, ali ja se nadam da će i ovaj period, dakle ta 2013. godina koja nije slučajno 2013. očigledno za nas, da. Proći i da ćemo mi već u 2014. godini moći da govorimo o nekim razvojnim projektima znači, ili investicijama. I da ćemo bar jedan korak biti bliže Evropi, da će nam se omogućiti znači, pristup ovim fondovima. Kada se to desi, to će narod osjetiti. Ali u 2013. godini nerealno je očekivati, ali sam optimista da ćemo u 2014. godine već onom znači, najsiromašnijem čovjeku staviti znači, do znanja da postoji nada za bolje. Gospodine Dimitrov, pružam ruku, hvala vam lepo hvala. Za razgovor, dragi slušalci, gost naše emisije Pressing, bio predsjednik opštine Dimitrovgrad, Vladica Dimitrov, 10 časova i 9 minuta.